17 minuta i dalje 9 stepeni u gradu, ali čuli ste Vladu koji kaže da će biti danas 16, sutra već 20, konačno proleće. Sad vidjet ćemo hoće li za Uskrs biti lepo vreme. Najavljaju kišu, ali možda se i provučemo uz neko sunce i neko bolje vreme. Ajde da ne pričam, ja stalno pričam o vremenu, to je u zadnje vreme mi je postalo manija. U svakom slučaju, veliki praznik pred nama, mnogo dana u kojima se obeležava najradosniji hrišćanski praznik, a nekako smo navikli da kada je obeležavanje hrišćanskih praznika, pogotovo Vaskrsa u pitanju, gradska opština Pantelej ima niz manifestacija koje traju danima pred Vaskrs, pa ni ova godina neće biti izuzetak. Danas sa nama, naravno, predsjednica gradske opštine Pantelej. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama. Želim da vam se zahvalim na ovom pozivu, da najavim ovaj najradosniji praznik i praznične, odnosno vaskršnje radosti na Panteleju, koje traju od Vrbica, od Lazareve subote pa do samog dana Vaskrsa, nedelju dana svake godine, već treću godinu za redom, gradska opština Pantelej u saradnji sa brojnim udruženjima koje se nalaze na teritoriji naše opštine, a to je Zoo Planet, Mladi kreativci Rastimo, Kud Anđeli, udruženje Višnja, pokušavamo da napravimo neku vaskršnju čaroliju za decu, a i za odrasle u porti naše crkve Svetog Pantelejmona, u saradnji takođe i sa crkvom. I ta ideja se rodila pre 3 godine da pored nekih tradicionalnih dešavanja koja su inače okupljaju veliki broj ljudi u crkvi, crkvene svete liturgije, napravimo i neki dodatni sadržaj za decu, za najmlađe naše posetioce, a naravno da u tome uživaju i odrasli, odnosno njihovi roditelji. Uspostavili smo jedno potpuno specijalno kreirano vaskršnje seoce u kome deca mogu da se druže sa životinjama iz zooplaneta, a pored toga udruženje Višnja i udruženje Mladi kreativci Rastimo osmišljavaju svake godine brojne kreativne radionice za decu, igrice u kojima deca uživaju, boje vaskršnje čestitke, boje vaskršnja jaja, imaju neke takmičarske igre u kojima se takmiče čije je jaje najjače, pronađi jaje i tako baš različiti sadržaj. Sve to upotpunjavaju i ove godine su upotpunila deca iz udruženja Kud Anđeli u svojim tradicionalnim folklornim igrama i pesmama, pogotovo za Lazarice. One su stvarno bile prave Lazarice i bilo je zaista mnogo ljudi u crkvi. Jako je bilo hladno, hladnije nego što smo inače navikli da bude tokom ovog perioda za Vaskrs. Bila je crkva prepuna, bilo je dosta i ljudi i dece i zaista smo uživali prošlog vikenda sa svima njima, a nadam se da će ovog vikenda bogatiji sadržaj još biti, još više igrica, još više animacija. Kažem, na početku najvažnije je jutarnja vaskršnja liturgija koja počinje od 8 i završava se u 9:30. Nakon toga, tokom celog dana Vaskrsa, moći će da uživaju naši sugrađani, Pantelejci i svi ostali koji dođu kod nas na našu gradsku opštinu Pantelej u portu naše crkve. Pored ovih brojnih kreativnih radionica koje sam pomenula, mi tradicionalno organizujemo isto svake godine u saradnji sa našim vrtićima vaskršnju izložbu jaja. To su jaja koja boje deca u vrtićima. Tog dana na Vaskrs se vrši tradicionalna prodaja tih jaja, a sva sredstva koja skupimo od te prodaje idu Nurdoru i to je već treća godina za redom, jer želimo da damo celoj toj našoj organizaciji jedan humanitarni karakter. Koliko je, ajde da kažem, teško sve to organizovati? U stvari, tu treba jednostavno, treba dobre volje, ali treba i mnogo angažovanja. Treba okupiti sva ta društva, treba ih animirati, treba pozvati, treba osmisliti sve to. Velika sreća je ta što mi zaista imamo mnogo dobru saradnju sa civilnim sektorom, odnosno sa nevladinim organizacijama i tim našim udruženjima građana.
što mi godinama unazad negujemo te naše odnose i kroz brojne projekte koje finansira gradska opština Pantelej za kulturu, za očuvanje životne sredine, za očuvanje tradicije, mi sarađujemo sa tim našim udruženjima. I oni su zaista, možda je trebalo i da neko od njih danas bude ovde sa mnom, ljudi koji su moju ideju, jer zaista sam videla to svuda negde gde sam putovala, da tako za Vaskrs ili za Božić ima još dodatnih nekih sadržaja za decu i za odrasle. Ja sam to izložila Duletu iz Zooplaneta, naravno, mi smo se bukvalno dogovorili u 5 minuta, jer su oni, Jelena i njegov kreativni tim, odmah osmislili kako će, šta će, onda smo našli zajedničke neke animacije, one koke od slame, ne znam, zeku, kako šta da napravimo da to izgleda interesantno za decu, a i sam njihov dolazak, postavljanje onih kućica i dovođenje životinja je dovoljno i privuče pažnju deci, jer deca se toliko raduju što mogu da priđu konjiću, poniju, magarcu, da vide kokama, da vide uživo te životinje, jer brojna deca, verujem da, koje žive u gradu, nisu ni možda ni videli nikad uživo. Da. Dobro, ovo jeste povod za vaš dolazak, jesu ove vaskršnje radosti i ove lepe stvari. Međutim, naravno, moramo da pričamo i o problemima i o aktivnostima kada je gradska opština Pantelej u pitanju. Šta su trenutno prioriteti? Pretpostavljam da i dalje infrastruktura, pretpostavljam da su i dalje seoske sredine, vodovod, kanalizacija ili ne? Mi smo prošle godine u toku letnjih meseci imali veoma veliki problem sa vodosnabdevanjem u našim selima, kao i svi, ali je kod nas u Malči bilo baš veoma veliki problem, jer Malte ne u toku celog leta su oni imali problem sa vodosnabdevanjem. Problem je bio taj što su oni bili priključeni na svoj seoski vodovod, što je taj vodovod građen pre 60 godina, što su cevi dotrajale i spucale, što su bila brojna curenja, oticanja te vode na mreži. I onda smo zajedno sa tim ljudima iz Malče izložili ceo taj problem gradonačelnici i dogovorili smo se da ove godine, početak radova je bio krajem prošle godine, ali da ove godine se uradi kompletna vodovodna mreža, sekundarna vodovodna mreža, nova, kroz selo Malča, da ne bi bilo tih oticanja na mreži. Baš kad je bila slava Svetog Pantelejmona u svojoj izjavi, kada su me pitali šta su to vaši planovi, ja sam rekla planovi su da naredne godine, pošto je slava 8. avgusta i to je bilo u jeku tog problema, rekla sam moj plan je da u sledećoj godini nemamo ovaj problem sa vodosnabdevanjem u Malči. Na sreću i na radost svih meštana, a i mene kao predsednika opštine, dobili smo potvrdnu informaciju od grada i uveliko se radi rekonstrukcija te sekundarne vodovodne mreže. U međuvremenu smo mi zajedno sa mesnom zajednicom sela Malče rešili njihov dugogodišnji problem sa strujom, koji su imali neka dugovanja iz prethodnih perioda, da u zadnjih 20 godina možda. Dobili su i novi priključak za struju, kupili smo novu pumpu za vodu, i sada je pri kraju završetak te sekundarne vodovodne mreže. Mi smo u ponedeljak obišli Malču sa gradonačelnicom i dogovorili smo se da ljudi iz NAJSUS-a izađu sa tehničkim ekipama na teren da vide da li postoji mogućnost da se pored dva rezervoara koje oni imaju uradi još jedan rezervoar za vodu, da se iskopa još jedan bazen. Iz prostog razloga što bi taj rezervoar dodatni njima davao nekakvu sigurnost, jer je ideja bila da ne uništavamo to njihovo prirodno izvorište koje već postoji i gde je voda zaista dobra, da se oni po svaku cenu prikopčavaju na gradski vodovod koji već je preopterećen. I to je negde ideja i gradonačelnice i
cilj naš da sva prirodna izvorišta koja imamo na našoj teritoriji, ako možemo, zadržimo i da ih na ovaj način sačuvamo. Tako što smo stavili novu pumpu za vodu, tako što je napravljen novi priključak za tu pumpu, da bi se manje trošila struja, tako što je promenjena sekundarna mreža kroz selo, neće biti više oticanja i nadamo se da će u toku letnjih meseci u Malči biti regularno vodosnabdevanje. Ono što je važno da ljudi znaju, mislim da su i svesni toga, da je ovo zaista veoma, veoma veliki i značajan i finansijski projekat koji grad trenutno uložio u rekonstrukciju ove sekundarne mreže i da zaista treba svi da se domaćinski prema toj vodi odnose kada bude došlo leto, da ne bude preteranog zalivanja bašti, punjenja bazena, da ne bi morala da reaguje tada i komunalna policija i komunalna inspekcija, nego da se prosto ponašaju u skladu sa trenutnom situacijom, jer znamo da je svuda problem vodosnabdevanje, nije to samo kod nas, nego je to problem generalno i u našem regionu i u okruženju zbog manjka padavina i zbog svih klimatskih promjena. I trebalo bi da samo sada, u toku ovih letnjih meseci, i oni malo se ponašaju, što se kaže, u skladu sa svim tim. I mislim da problema neće biti, da je to jedna velika stvar za našu opštinu, što smo to jedno selo rešili. A paralelno sa tim, ovih dana treba da se radi nova bušotina za selo Jasenovik. Dobili smo odobrenje takođe od Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj. I u Ceriju postoji takođe njihove kaptaže i oni imaju veoma dobar priliv, ali su te kaptaže malo zapuštene, nisu očišćene i ovih dana takođe su ekipe na terenu i u Ceriju ne bili se očistile te kaptaže i ne bili i oni imali normalno vodosnabdevanje u toku letnjih meseci. Znači, to je ono kada govorimo o nekim prirodnim izvorištima, kada govorimo o Najsusu i selima koja su prikopčana na vodovodnu mrežu Najsus. U ovom trenutku se projektuje rekonstrukcija vodovodne mreže za dve ulice u Gornjem Matevcu u kojima ima non-stop nekih kvarova i stalno dolaze do nas inicijative građana, to je Livađanska i Prosvetna ulica. I radit će se takođe vodovodna mreža u gradu, u našim prilazima u Gornjoj Matevačkoj ulici. Imamo sada dva prilaza koja su već isprojektovana i to je nešto što sam dobila informaciju kao informaciju od strane javnokomunalnog preduzeća Najsus da je već ušlo u plan za narednih mesec, dva. Što se tiče infrastrukture puteva, ulica? Što se tiče infrastrukture, nikad se više nije gradilo na Panteleju. Apsolutno se nikad više nije, nikad nije bilo više novoizgrađenih ulica, recimo, nego prošle godine kod nas. Takva je i ova godina. Uveliko se radi već Geteova ulica, mislim da se završava. Mi smo u tom naselju Donja Vrežina posle 40 godina, u saradnji sa gradom, naravno, i sa javnim preduzećem Direkcije za izgradnju grada. Urađene su ulice Žička, Majora Gavrilovića, Zajčarska i sada Geteova, sve u Donjoj Vrežini. Kažem, zaista se u tom naselju nisu asfaltirale ulice, pa možda i više od 40 godina. Sada se planira da se, pored te Geteove, ukoliko uspemo da rešimo imovinsko-pravne odnose, a to ljudi na terenu znaju i sami mešteni, pošto smo s njima u kontaktu svakodnevno, imamo tu problem sa par nekih kuća koje ovih dana pokušavamo da rešimo sa upravom za imovinu i čak se uključio i javni gradski pravobranioc za jedan slučaj, da se urade i bočne ulice koje se naslanjaju na tu Geteovu ulicu, a to su Nadežde Petrović i Kašaninova ulica. A takođe, ove godine smo dobili od Uprave za imovinu potvrdu da su trenutno rešeni imovinsko-pravni odnosi sa Minovom zadrugom za dve ulice u Minovom naselju. To je isto Donja Vrežina, samo drugi deo. To su Bete Vukanović i Nadežde Trifunović ulice.
I ti ljudi su isto pisali brojne inicijative, dolazili do nas, prosto u ovom nije bilo moguće da se te ulice sagledaju zbog ovoga. Sada, kažem, sam dobila informaciju od Uprave za imovinu da je taj problem rešen i da bi, ukoliko postoje finansijska sredstva, a to ćemo onda vidimo sa gradonačelnicom kakav je plan, ne bih volela da ništa javno obećavam pre nego što se sa njom definitivno ne iskristališemo, da bi trebalo da i te ulice u toku ove građevinske sezone budu sagledane. Radi se na završetku kružnog toka kod Liona na Matevačkom putu, to je završetak bulevara Svetog Pantelejmona, što je jedan od većih infrastrukturnih projekta u našoj opštini. I radit će se, naravno, završetak bulevara Svetog Pantelejmona i spajanje sa bulevarom sa Košara, sa opštinom Crveni krst, što je razvojna šansa za našu gradsku opštinu Pantelej i dobit ćemo jednu celinu i bit će produžena i autobuska linija sada koja ide do polovine bulevara Svetog Pantelejmona i mislim da će to zaista biti jedan veoma, veoma značajan projekat za našu gradsku opštinu i što se tiče razvoja i što se tiče bezbednosti u saobraćaju i uopšte to je svojevrsno jedan prsten oko Niša gde ljudi neće morati da idu kroz centar ako žele da prođu, nego će moći da prođu tim bulevarom i da izađu kod opštine Crveni krst. Dobro, mnogo planova i mnogo se, realno se mnogo krenulo i u realizaciju. Mnogo se krenulo, pravi se pijaca na Panteleju, već je urađena vodovodna i kanalizacijona mreža, struja, u najveće su ekipe direkcije za izgradnju grada na terenu na bulevaru Svetog Pantelejmona. Trebalo bi da očekujemo u toku letnjih meseci i u toku ove godine, tako je barem bilo zaplanirano da se krene i sa izgradnjom, to je i gradonačelnica pričala više puta u vašim emisijama, sa izgradnjom vrtića jednog novog na Panteleju. Mi ćemo uraditi dva nova mobilijara sa našim ljudima koji su na terenu i s predstavnicima Saveta građana, odnosno upravnicima zgrada gde su se pojavile potrebe. Jedan će biti na Knjaževačkoj ulici, tu kod one Tirketove trafike i iza u međublokovskom prostoru. Ima baš jedan veliki lep prostor i planiramo da mi tu iz sopstvenih sredstava napravimo jedan mobilijar za decu i neki parkić. Zajedno sa gradonačelnicom radili smo sređivanje oko Durlanske pijace tako što smo pijacu samu vratili unutra gde joj je i mesto, jer je ta pijaca prvobitno i bila planirana da bude pijaca zatvorenog tipa, a ne otvorena. I sada mi sa našom komunalnom inspekcijom imat ćemo pojačanu kontrolu van pijačne prodaje, upravo da bi se to održalo tako kako smo zamislili. Trebalo bi da, dobili smo i od Zavoda za urbanizam neki projekat kako bismo mogli da uradimo neku rekonstrukciju tog samog platoa ispred Durlanske pijace, uređenje parkinga, jer tu je najveći problem parkiranje ljudi i koji dolaze i koji su tu sami na pijaci. Tako da već postoji neko inicijalno rešenje i ja očekujem da će se vrlo brzo ući u realizaciju toga. Tako da zaista puno toga smo počeli da radimo i mi samostalno i sa gradom i kažem, eto sada da svi u miru i blagostanju proslavimo ove naše predstojeće vaskršnje praznike i da onda, što se kaže, krenemo udarno da radimo u toku letnjih meseci. Dobro, samo da pozovemo, dakle, ne samo Pantelejce, već građane Niša, gde god da žive, eto, za vikend, dakle, i od petka pretpostavljam da opet kreće u animacije, u portice. Smišljeno je da bude tokom cele nedelje, međutim, bilo je kiša i bilo loše vreme i onda smo iz tih razloga, verovatno juče i prekjuče, nije bilo ni životinjica, ali nadam se da će danas već sutra biti lepo vreme. Zooplanet je tamo, već su oni se postavili u porti crkve, a što se tiče animacija, subota i nedelja bit će udarni dani i zaista preporučujem svima koji za Vaskrs, naravno uglavnom svi provodimo Vaskrs sa svojim porodicama, dođu do Pantelejske crkve i na jutarnju liturgiju, a i kasnije u toku dana sa svojom decom i svojim porodicama da uživaju u vaskršnjim radostima na Panteleju.
Hvala puno što ste bili gost televizije Bellamy. Vidimo se naravno i nakon praznika, pa ćemo onda pričati malo više o ovom poslu punom parom. Bila je ovo Nataša Stanković, predsjednica gradske opštine Pantelej. Slede reklame, pa novi gosti u studiju. Brojem izviđačkih odreda, nekako, pošto se istorija ponavlja, na ovim prostorima bude država, pa se malo rasturimo, pa se malo skupimo, pa malo sve iz početka, ali neke lepe stvari se zadrže bez obzira na vremena koja su bila loša i neke loše stvari koje su se izdešavale. Pričam o izviđačkim odredima. Niš i dalje ima možda čak i najveći broj odreda u Srbiji. Moji ovde gosti klimaju glavom. I dalje slovimo u tom izviđačkom svetu za grad izviđača. I veliko mi je zadovoljstvo što su danas sa nama predstavnici odreda izviđača Lola, Đorđe Ranđelović i Jovan Krstić. Dobro jutro, momci, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Odred Lola je, ako sam ja dobro razumela, napravio ili sklopio određeni savez sa nekih 6-7 odreda iz čitave bivše Jugoslavije, što zapravo praktično znači da ćete vi dolaziti jedni kod drugih, da ćete prisustvovati izviđačkim aktivnostima, učestvovati u izviđačkim aktivnostima kao nekada. Je li tako, Đorđe? Da sam ja to dobro razumela. Da, jeste. Da. Tako je. Bili smo pre dve nedelje u Osijeku, gde smo se sastali sa tim odredima iz bivše Jugoslavije, gde smo se, da kažem, obavezali da ćemo svake godine da se družimo, da se viđamo, i da će svake godine jedan odred, da kažem, bude domaćin i da nas pozove na svoju aktivnost u toku godine i tako da imamo sigurno druženje sa njima sledećih 7-8 godina. Dobro, to je baš je lepo, mnogo je lepo. Da li postoji razlika između aktivnosti, ne znam, pravila, ne znam? Među državama? Da. Pa u principu se svodi na isto. Kada razmenjujemo iskustva, vidimo da se detalji neki razlikuju, ali da je neka srž ista i to vjerojatno potiče od te iste države koja je bila. I u principu da, ta srž je slična, detalje se razlikuju, detalje se menjaju, mnogi rade neke stvari po svojoj volji, ali naravno sve je to od čoveka do čoveka, da kažemo, od odreda do odreda. Tako je. Jovane, koliko si ti dugo u izviđačima? Ja sam u izviđačima dugo 7 godina. 7 godina. To znači da si počeo kao jako mlad, jel? Pa od 5. razreda, da. Jel tako? Dobro, šta je ono što je tebe privuklo izviđačima? Nekako drugačija su vremena i sad stalno moramo da stalno ističemo to, ali prosto drugačija su vremena. Nekada kada su osnivani izviđački pokreti, prosto je bilo, a i verujem da i sada, osnova je bila druženje, boravak u prirodi, da se mladi ljudi samostale, da nauče mnoge stvari da rade sami. Umeđu vremenu došla neka nova doba, neka nova tehnologija, digitalizacija, ne samo mladi ljudi, mnogo stariji od vas su nekako više uz telefone, laptopove, tablete. Šta je tebe privuklo u ovom današnjem vremenu da budeš deo jedne takve organizacije koja je sve samo nije ovo što sam sad pomenula? Dakle, sedenjem iz računara. Mene je privuklo to bežanje od te tehnologije. Jel tako? Da pobegnem u prirodu, da se osamostalim i da steknem ta nova iskustva. Jer nama izviđači znače sa tim iskustvima i novim znanjima koje će da nam pomognu kasnije u našem životu. I nisi izgubio volju sve ovo vreme? Ne. Šta više motivisalo me to što sam postao vodnik. Što ja sad sam zamenio mog vodnika, Đorđa. I ja imam svoju, da kažemo, decu koju ja podučavam. A da, to smo malo prekomentarisali u izviđačima kao u vojsci. To što ja sam prvo omislila da su momci iz različitih odreda, jer imaju različite, kao što vidite, boje ovih uniformi. Međutim, ne, to je, jel te, klasifikacija po činovima, jel? Pa, što se tiče boji košulja, nije po činovima, nego po uzrastu. Šalim se, naravno, apropo vojske. Ima i smisla to što ste rekli, ali po uzrastu najviše, pošto on je još srednja škola. Kategorija brđana je iznad 19 godina, zato ja imam ovu boju košulje, a svi mlađi imaju ovu zelenu boju košulje. A što se tiče činova, ima takođe te podele po odredima. On je, na primjer, vodnik, a ja sam, da kažem, kategorija iznad njega, ja sam vođa čete.
i takođe imamo i ispod njega, iznad njega i iznad mene. Tako da, eto, imamo tu podelu takođe. Koliko Lola ima članova? Pa nešto više od 100. Od 100. Verovatno smo najbrojniji odred u Nišu. Jedan od mnogobrojnih i u Srbiji, verovatno. Što se tiče broja odreda, Niš je verovatno drugi u Srbiji, posle Beograda. Opet, Beograd je dosta velik grad i moralo je to da se razudi u dosta odreda. Ali Niš, kao dosta manji grad od Beograda, ima dosta jak izviđački svet, tako da možemo se poredimo sa ovima iz glavnog grada. Koliko si dugo ti u izviđačima i šta je tebe negde motivisao? Ja sam u izviđačima skoro nekih 10 godina. Tako da, takođe došao sam sa, slično kao Jovan, zbog drugara i sa nekim prijateljima. I posle, da kažem, dosta nas je tu upoznalo, dosta su se društva menjala, ali uvek nam je glavna stvar ostalo to druženje, zabava, učenje, pomaganje. I stvarno, da kažem, jedni najboljih drugara trenutno su mi se izviđača. Tako da je to i ovako u prijateljskom životu se pomažemo i družimo i studiramo zajedno i tako da je to sve to neke zanimljive i lepe stvari. Dobro, koji je uzrast i raspon godina u vašem odredu? Sa koliko najmanje godina deca mogu da dođu u izviđače? Pa u principu najmanje sa deca od prvog razreda. Prvog do četvrtog razreda, to je kategorija poletaraca i pčelica. Kasnije su to stari osnovci, kategorija mlađih izviđača i planinki. I srednjoškolci, to su stari izviđači i planinke. Gledamo da svi prođu tu, taj da kažem, period i da kroz te godine steknu određena znanja i da prođu taj ceo program i sistem na sistematski način kroz godine. Jovane, kako izgleda ta, ajde da kažem, obuka izviđačka od prvog dana kad dođeš pa nadalje? Pa što se tiče te obuke, svake nedelje trudimo se da svakog vikenda, uglavnom nedeljom, za nas mlađi izviđače, od petog razreda pa do srednje škole, da nedeljom imamo te sastanke koji su otprilike traju od sat i po vremena najviše i da mi učimo razne stvari. Svaki sastanak ima različitu temu, od signalizacije preko zastavica i Morzove azbuke do prve pomoći i do ovih, mi ih zovemo materijali, to su, pa da, lepo sam joj rekao, materijali, skica puta, izveštaj pređenog puta na nekoj aktivnosti koji se na tim više bojima, mi ih zovemo, takmičenjima, boduju. Obuka, imamo pa tri glavne aktivnosti, višednevne aktivnosti koje naš odred organizuje. Imamo zimovanje u našem izviđačkom centru Cerije. Ono je uglavnom trajao od 5 do 7 dana. Imamo kampovanje na proleće u vreme 1. maja, bivak. Tu spavamo u šatorima 5 dana. Imamo naše letovanje u kampu u Stolivu, koje isto traje otprilike nedelju dana. I na tim kampovima prelazimo i ono što smo prelazili na sastancima i stičemo nova znanja. Đorđe, to neko snalaženje u prirodi, to je ta neka samostalnost, to nešto, opet kažem, malo se izgubilo. Generalno gledano kroz svet u kome živimo, opet da stalno pominjem digitalno doba, ali prosto nemoguće ga izbeći, pa onda kako si stalno živiš u nekom virtualnom svetu i sve je moguće online uraditi, završiti, sve manji broj mladih ljudi se negde okreće prirodi, mi stariji smo malo zaboravili kako to izgleda. Šta je ono što se prvo nauči u izviđačima? Je li to snalaženje? Mislim, prvo. Ne može odmah u prirodu, ali... Da, ali možda jedna od glavnih stvari na koje želimo da se okrenemo je to, boravak u prirodi. Učimo takođe i snalaženje, ali što kažete, ne može da se izbegne ta neka digitalizacija i naša organizacija želi da ide, da kažem, u korak s vremenom i da neki deo digitalizuje, ali opet da to ne ode u krajnost i da ta digitalizacija ima neke mere i da se koristi pametno, naravno. Ovi, da kažem,
deca koja najčešće kreću od petog razreda, prvo nauče neke osnove te topografije, snalaženje u prirodi, da kažem, kako mogu u nekim ekstrem situacijama da se snađu. Opet, to su retke situacije, ali eto, i zanimljive su da se znaju, ali ne do bog da zatrebaju. Koliko ove nove tehnologije mogu da budu primenjive kod vas? Pa mogu dosta. Prvenstveno je u komunikaciji, razmenjivanju iskustava. Lakše nam je da se dogovorimo i da se čujemo i da razmenimo iskustava sa drugim odredima, ali takođe i u primenjivanju znanja kroz, ne znam, neke aplikacije za kvizove, za učenje, gledanje. To je, da kažem, neka glavna primjena. Naš savez i gradski i državni gleda da se u neku ruku pametno digitalizujemo, kako te nove tehnologije možemo da iskoristimo na malo drugačiji način, tako da nama svima znače, a opet da se ne primenjuju u neku osnovnu svrhu. Jasno. Rekao ste, bili ste u Osijeku, ili tako? Šta je sledeće? Je li to sad za ovu godinu ili je to samo inicijalni dogovor? Da, pošto su oni, da kažem, glavni domaćini i njihova je prva godina. Juna imamo veliku aktivnost sa njima, to jest idemo kod njih u Osijek. Takođe smo bili obilazak tog kampa gde će naši izviđači da budu juna. To je ovaj program što ga, da kažem, podržava Evropska unija, to je razvoj mladih i tu će da budu sigurno desetak deteta iz svakog ovog odreda iz Makedonije, Crne Gore, Bosne, Srbije i Hrvatske. Lepo je, lep je Osijek, lepo je to mesto gde će da kampuju, tako da jedva čekam da se to ostvari i da vidimo kakvi će odnosi da budu naše dece, ali i drugi. Dobro, Jovan, ideš ti? Da. Da, dobro, se raduješ? Pa da, to mi neće biti prvi projekat na kom sam išao u Hrvatskoj, pošto imamo saradnju i sa odredom iz Splita, ali ovde se više radujem zbog Osijeka, novi grad koji ću da posetim, novo okruženje i novi ljudi koje ću da upoznam, a i nova znanja. A i nova znanja. Dobro, nakon Osijeka znali se šta će biti sledeće godine ili to ćete naknadno doneti? Pa nakon Osijeka sledeće godine mislim da su domaćini Bosanci iz Zenice, ako se ne varam, ali svakako sve ide u krug, a do tada svakako nas čeka par aktivnosti u Splitu, kao što je Jovan rekao, pošto sa njima imamo takođe jednu, da kažem, dugoročnu saradnju. I oni na leto dolazi i kod nas u našem centru u Stolivu, dole u Crnoj Gori, tako da će oni da, i mi da budemo njima domaćini, pošto su oni nama više puta bili. Kod njih idemo na jedno ostrvo blizu Splita, zove se Čiovo, tako da eto, oni su više puta nama bili domaćini, evo sad imamo mi priliku da njih ugostimo u Crnoj Gori. Eto, prelepa stvar. Nekako mlade generacije i mladi ljudi kada se okupe oko jedne tako prirodne ideje, to je povezivanje sa prirodom, boravak u prirodi, druženje i drugarstvo, onda se razumeju svim prostorima i ovo je zaista primer toga kako i u kome smeru Balkan treba da ide. Momci, veliko vam hvala što ste bili naši gosti. Ja vas očekujem kada prođete sve te aktivnosti u Osijeku, da dođete i pričate nam utiske. Hvala vam što ste nas ugostili. A pošto izviđači su inače i poznati kao čuvari prirode, jer kako drugačije, ako boravite u prirodi, srodite se sa njom, čuvate je. Mi se prirodno nastavljamo na priču o danu zaštite prirode.